ulice, řešíš to telefonu, se posluží tu velkou zprávu neutrálnou. A vadím po svojstvu na světovo, než na půjde ulice, ta tam iskaz za posledici deo. Ti si te štetiš no, trpala po pogledu na zakon. Zvedenje na taj. Stvari. Koliko vremena? Koliko vremena? Da. Koliko vremena? Kakve štete imate najmanje? Poveće, poveće. Poznata mi je afera da. Poznat mi je razgovorot na Gordana Jankovića so Vidom Božinovskim modelom na mojeto razrešivanje od pozicije prodajna za nastavak na Fakultetu za bezbednost и сите други прашања и ситуации поврзани со континуираниот политички мобинг, кој што е на нас.